Pre početka svečanog zasedanja svečano je bilo i ispred Skupštine Srbije. Poslanike su dočekali garda i crveni tepih. U sali su se našli predstavnici 12 izbornih lista, pet više nego u prethodnom sastavu. Prva sednica počela je intoniranjem himne. Ne mogu da kažem ni da verujem ni da očekujem, prosto se nadam da će Skupština i atmosfera u Skupštini biti onako kako dolikuje teorijski najvažnoj instituciji u zemlji, dakle onoj demokratskoj parlamentarnoj demokratiji. Skupština mora biti zapravo prostor i mesto gde ćemo uvažiti i suprotno mišljenje i kritički stav. Socijalistička partija Srbije je na osnovu razgovora koje sam ja imao sa predsednikom Srbije i predsednikom SNS-a Aleksandrom Vučićem, će biti deo parlamentarne većine i samim tim podržati izbor za predsednika Vladimira Orlića za novog predsednika Narodne skupštine Republike Srbije. Ono što sigurno imamo u planu i ono što ćemo sigurno uraditi, to je da ćemo se svim srcem boriti za nastavak razvoja Srbije, za novu izgradnju Srbije, za izgradnju puteva, autoputeva, za povezivanje građana Srbije modernim prugama železničkim, za izgradnju fabrika, otvaranje radnih mesta. Trudit ćemo se da damo jedan novi pristup politici, trudit ćemo se da se politikom bavimo na malo drugačiji način nego što su se bavili političari prethodnih 20. godina. Novi skupštinski saziv prešao je prvi korak. Zvanično je konstituisan nakon što je verifikaciona komisija potvrdila mandate svih 250 narodnih poslanika koji su potom položili poslaničku zakletvu. Među njima su i predstavnici pet lista koji će zastupati prioritete nacionalnih manjina. To je položaj autonomne pokrajine Vojvodine, to je poboljšanje položaja nacionalnih manjina, u okviru nacionalnih manjina naravno mađarske nacionalne zajednice. Dvije stvari su nam primarni fokus. Prva, projekti u Sandžaku, veliki infrastrukturni projekti iz razloga što je Sandžak najzapostavljenija regija na Balkanu, a drugi su otklanjanje nepravdi prema nacionalnim i vjerskim zajednicama. Konstitutivnoj sednici kao najstariji poslanik predsedavao je Vladeta Janković. Važnije od svega što u ovoj prilici želim da vam kažem, da ćemo dobijeno poverenje opravdati jedino ako srce ove države bude stvarno kucalo ovde, pod skupštinskom kupolom, a ne sa druge strane parka. Ja ne znam kako će izgledati naredni saziv ako na prvoj sednici predsedavajući koji dolazi iz jedne političke grupacije prekrši poslovnik time što imao je priliku da se obrati, mikrofon mu radio, pa iskoristio priliku da nešto kaže. Pa ovo je Skupština, ne Hyde Park. Predsedavajući je pozvao poslanike da obrazuju poslaničke grupe. U nastavku konstitutivne sednice predstoji izbor skupštinskog rukovodstva i formiranje radnih tela parlamenta. Iz Beograda za RTV, Vladimir Radojković.